Predsednik Srbije Boris Tadić poručio je da nema tog napora koji Srbija neće uložiti kako bi završila saradnju sa Haškim tribunalom. S druge strane, na završetku dvodnevne posete Beogradu, glavni tužilac suda u Hagu, Serž Bramerc, tvrdi da je ključ hapšenja preostale dvojice begunaca upravo u Srbiji. Izveštava Rade Ranković. Srbija može i mora da učini mnogo više radi hapšenja preostale dvojice haških begunaca, rekao je danas glavni tužilac tribunala u Hagu Serž Bramerc i poručio da hapšenje Mladića i Hadžića nema alternativu. Nakon dvodnevnog boravka u Beogradu i razgovora sa najvišim zvaničnicima Srbije, Bramerc je istakao da je radna hipoteza da se haški begunci nalaze u Srbiji, ali iako to ne isključuje i druge mogućnosti, ključ za njihovo hvatanje je u Beogradu, smatra Bramerc. Upitan kako će njegov izveštaj uticati na odluke Evropske unije o daljim koracima Srbije ka EU, Haški tužilac je izjavio da je svestan da se te dve stvari često dovode u vezu, kao i da Unija pomno prati njegove izveštaje. Mi dajemo objektivnu analizu onoga što je urađeno i onoga na čemu treba više raditi, a to je svakako pitanje begunaca. Na drugima je da donose političke odluke i zaključke. Bramerc je rekao i da je na sastanku sa ministrom unutrašnjih poslova Ivicom Dačićem dobio informacije o strukturnim promenama koje su izvršene u policiji. As I've said in the past, multidisciplinary approach. Ja sam još jednom ukazao na značaj sveobuhvatnog pristupa kada je reč o potrazi za Mladićem i Hadžićem. Dobio sam uveravanja da će policija imati aktivniji pristup u tome i sada treba videti da li će te strukturne promene doneti rezultate na terenu. Nema tog napora koji Srbija neće uložiti kako bi završila saradnju sa Haškim tribunalom, izjavio je predsednik Srbije Boris Tadić posle susreta sa Bramercom i dodao da veruje da ni kod glavnog tužioca ne postoji nikakva dilema po tom pitanju. Mi ćemo nastaviti da činimo sve što je u našoj moći i ukoliko je Ratko Mladić na teritoriji Srbije, Igoran Hadžić biće uhapšen od strane naših institucija. Ukoliko nije, srpske istražne institucije će doprineti njegovom lociranju, njihovom lociranju i hapšenju na drugim teritorijama. Ponašamo se kao da je u Srbiji. Uzimamo sa punom ozbiljnošću sugestije, informacije kao da je u Srbiji. A kako je novinarima rekao srpski ministar policije, sastanak sa Bramercom nije bio spektakularnog karaktera, pri čemu je haškog tužioca, po rečima Ivice Dačića, interesovalo da li sve službe koje rade na lociranju haških optuženika imaju zajedničku integrisanu strategiju i saradnju, kao i da li sarađuju policijske službe i pravosudni organi. A tokom jučerašnjeg dana Serž Bramerc se sastao i sa specijalnim tužiocem za ratne zločine Vladimirom Vukčevićem i tom prilikom je bilo reči o dodatnim merama za sprečavanje delovanja mreže pomagača haških begunaca, a haški tužilac se interesovao i za zakon o oduzimanju imovine i načinima na koji se može primeniti u Srbiji. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.